Kao dete sam nakvarno igrala po pravilima škole. Radila sam sve kako treba, ali sam duboko u sebi znala da škola ne traži razmišljanje, već poslušnost. Sedela sam pravo, ćutala, popunjavala radne listove i naučila pravila. Pokori se zvonu, javi se da bi govorio, ne postavljaj previše pitanja. Postala sam dete za primer, ali to nije bilo učenje, to je bilo ispunjavanje tuđih očekivanja. Pravo učenje sam živela van škole, dok sam pisala predstave, gradila tvrđave od ćebadi, pravila pite od blata, istraživala svet pitanjem zašto. Učenje nije ponavljanje, već razumevanje, nije izvršavanje, već promišljanje. Nije tuđi tempo, već tvoj unutrašnji proces. I zato danas često govorim roditeljima. Škola te nauči da pratiš, ali radoznalost te nauči da rasteš. A svako dete zaslužuje taj rast. Ako želiš da tvoje dete razvije samostalnost, planiranje, motivaciju i stvarnu veštinu učenja, tu smo da mu damo okvir koji škola zapravo ne pruža. Napiši 90 dana i poslaću ti sve detalje.